Dosta medija vas nije prepoznalo, jeste svoju Kovačevu prirodnu, Shakira kosu ispeglali i svi su onako bili malo zatečeni, ali kad su vas prepoznali, pohrlili su da vas slikaju. Je li to novi imidž ili trenutno samo za večeras? Ne, ovo je moj novi imidž i ja to već, da kažem, nepunu godinu dana nosim. Izvinjavam. Da. A jel planirate da se vratite? Ipak je to bila vaša loknesu nekako. Pa ja nema potrebe da se vraćam, ovo je moja kosa, sve. Nema nadogradnje. Hvala dragom Bogu, sve je moje, samo što sam uradila taj Brazilijan koji je onako 5-6 meseci drži i onda opet ponovim i ovo mi je jako lepo. Ide to s godinama, ide. Sada kad imam 40 i nešto, nosila sam do sada, dakle, moju prirodnu kovrđavu, sada nosim moju kosu, ali malo sređeniju, malo onako ide stilski uz mene i uz nove pesme. Da li ste... Ja se ovako jako lepo osjećam, onako kao jedna prava, sređeno, organizovano, ostvarena žena, majka i uspešna žena, da. Što znači da nećete skoro da menjate imidž, pošto ste zadovoljni, jel tako? Da. Obično žena kad je nezadovoljna promeni frizuru. Ne, ja sam jedan deo od rođenja, veći deo života provela onako kako majka rodila, a sada sam isto tako, samo sam malo napravila svedenu frizuru. Poslovni planovi? Uradila sam novi singl koji se zove Poželjela i to je u toku promocija. Tako da je uglavnom promotivno, radno i onako jedna kolotečina života. Ali se super osjećam, dobro mi je. Dobro sam, nikad bolje. Da li planirate da obradite ponovo, ne vi, nego da pevate obradu pesme kao što ste izazvali veliku pažnju kad ste pevali obradu jednog pesma Rammsteina? Ko bi to bio? Ko vas inspiriš? To je tako daleko iza mene da sam i zaboravila. A nema potrebe da pravim obrade pesama dok ima kvalitetnih, inovativnih autora. Samo da oni ne kradu od drugih, to je već na njima. Jeste me razumeli? Da. Dakle, nema potrebe obrađivati ako se ljudi trude da budu pravi autori i da stvaraju nešto, ne da kradu. Obrađuju. Tako je. Da li gledate fan? Kada mi dozvoljava vreme gledam, a da sam često na putu, evo i danas sam doputovala iz Nemačke, tako da ne stižem, a i promocija u toku ovog novog singla, ali onako neke kasne sate kada dođem pogledam da vidim šta rade. Favorit? Pa nema tu favorita, ja nekako stojim uz Gocu Božinovsku, zato što je ona onako moja koleginica koju dugi niz godina poznaje. Miki Mećev je bio sjajan, ali nažalost izašao, bio je divan. Tako da, uglavnom, smatram da bi Goca trebala da onako bude favorit, jer je zaista onako dobra i kvalitetna osoba. I pokazala je da je u stvari ono kakva i jeste. Ima i srce i dušu i ono, i energiju i sve, dakle, i da pokaže zube, a da ne da na sebi. To je okej.